Help, nova pobjeda, još 150 zaposlenih. Pa to je nevladina organizacija koja ima po meni različita, da ne kažem najkonkretniji, ali možda najkorisniji program, jer se daje novac za razvoj malog mikrobiznisa, porodičnog biznisa, i to u opremi i materijalu, ne direktno u novcu. Mi sa Helpom srađujemo dosta dugo, više od 10 godina, i preko 500 ljudi je do sada dobilo tu donaciju. Pa vi izračunajte koliko smo samo sa Helpom uložili novac u razvoj malog biznisa, a po njihovim analizama, mada su čak i po meni to velike brojke, neka praksa da su to manje brojke, je preko 70% tih biznisa preživjelo prve 3 godine i stabilizovalo svoje poslovanje. Znači, ako je 300-tinak i više ljudi osnovalo ili unapredilo svoj porodični biznis i zaposlilo samo sebe, ne mora još nekog člana porodice, to je već veliki uspeh za nas. Tako da sa Helpom radimo dosta dugo, prepoznatljivi su. Ono što je dobro, sad smo ove godine počeli da finansiramo i obuke. 80-ak ljudi je krenulo da se obučava i prekvalifikuje, i to za razne vrste obuke, 30-ak za konfekcionare, 10 zidara, 10 armirača, 10 rukovodaca alatnih mašina koji su takođe deficitarni, 10 u metalskom kompleksu, i pomogli su nam da onaj deo ljudi koji su se prijavili, a za koje u početku nije bilo mesta za obuku u IT sektoru, takođe nađemo novac da obučemo zajedno. Jer prijavilo se 45, a bilo je predviđeno programom 10, i ja sam na neki način zamolio njih i odlučili smo zajedno da svih 45 prođu tu osnovnu obuku za IT, koja će biti dobra baza, malo možda duže pričam, dobra baza za program prekogranične saradnje sa gimnazijom iz Montane, gde takođe imamo razvoj IT sektora, i ti ljudi, 45, će biti dobra baza da u tom programu prođu viši stepen obuke. Da kažemo da ovo je neki osnovni nivo, da prođu viši stepen obuke i da se zaista osposobe da radi u IT sektoru. Kratko, kakva je povratna informacija od tih ljudi koji dobiju od Helpa posao? Ne dobijaju oni posao od Helpa, oni dobijaju subvenciju za svoj posao. Da, i pokretačku snagu. Podršku da. Kroz obuke, znači mi smo sa Helpom za te ljude organizovali razne vrste obuke. Obuke o biznis planu, o vođenju knjigovodstva, o marketingu, uvijek smo spremni da pomognemo da unapredimo taj posao. Znači, u početku je bilo 70 i više procenata iz oblasti poljoprivrede, ali mene raduje da su u poslednje vreme prevagnuli usluge, zanati, knjigovodstvene agencije, frizeri, kozmetički saloni, saloni za pravljenje kolača i tako dalje. Dakle, rodile su se mnoge ideje i ljudi imaju dobru podršku i prati ih Help, da kažem, ta podrška je kontinuirana. Vi ste dali izjavu kada je veće u pitanju, ali onako sasvim kratko, s obzirom na to da je sutra sednica Skupštine i budžet je usvojen, ali će se sutra predstaviti svi vaši budžetski korisnici. Kako je vaša, saopštili ste ocenu, ali dajte mi neki detalj. Pa kad smo usvojili budžet pre 10-15 dana, mi smo maltene usvojili i programe ustanova kultura u finansijskom delu. Tako je. A programe ustanova kultura i drugih ustanova, kao što je predškolska ustanova i apotekarska i neke druge, izlažu sutra svoj plan rada, plan aktivnosti, i nadam se da će ih odbornici usvojiti. Što se tiče planova i programa javnih preduzeća, kod njih se usvajaju i finansijski delovi programa i aktivnosti, dakle i budžeti, odobravaju se cene usluga i u tim programima se vidi šta su radili, na bazi 2018. su napravljeni planovi za 2019. i šta će glavno raditi u 2019. Ja neću sad puno da pričam, rekao sam i na veću, ali samo u tri rečenice. Ja sam hteo da se osvrnemo na rad javnih preduzeća u jednom dužem periodu, jer je obično na kraju godine fokusirano godišnje izveštavanje i godišnji plan. Ako pogledamo rad javnih preduzeća u dužem periodu, vidjet ćemo da su stalno imala investicije, sva javna preduzeća, da su sva javna preduzeća poslovala bez gubitaka, bez deficita, i da smo značajno unapredili infrastrukturu u gradu. Što ja kažem u nekoliko navrata poslednjih, mi nismo unapredili rad javnih preduzeća, mi smo napravili nova javna preduzeća i novu infrastrukturu, i to možemo za svako od javnih preduzeća ponaosob da obrazložemo i da kažem dokažemo. Jutro sam video
vašeg prijatelja, ministra poljoprivrede, koji je govorio o strategiji. Ja bih rekao da bi možda mogao da svrati do Pirota i vidi model. Vi ste juče razgovarali s poljoprivrednicima i značajna sredstva idu u oblast koja je u stvari naša budućnost. Pa, gospodin Nedimović je bio prošle godine na otvaranju sajma Peglane kobasice, sećate se. Da. I ja i on smo u kontaktu. Da, mi značajna sredstva opredeljujemo za poljoprivredu i poljoprivreda je vrlo važna grana privrede za nas Piroćance. Zbog toga što na bazi poljoprivrednih proizvoda mi pravimo i zaštićene brendove kao što je Krškavalj, kao što je Peglana kobasica, kao što je Ćilim. Nema ništa bez razvoja poljoprivrede i stočarstva. I zato što je to intenzivna grana, mnogo ljudi radi u poljoprivredi, mnogo porodičnih domaćinstava radi u poljoprivredi, a plus i trenutno imamo, da kažem, veliki broj turista iz Srbije i Bugarske koji kupuju poljoprivredne proizvode i na pijaci i u prodavnicama, i to je velika šansa da ljudi još više unaprede svoju proizvodnju, jer sve što je izneseno na tržište se proda. Nekada je bilo, sećate se vi, sećam se ja na početku moje karijere, da su ispred zgrade okruga prosipali kante sa mlekom. A sada se bukvalno otkupci ili prerađivači bore za svaki liter mleka više. Rekao mi Goran Popović da se otvara još jedna mekara uskoro, što je još jedna. Ovo je rubrika Vladan Vasić ovih dana, u uvodu. Evo, u okviru ovoga, ovih dana, kada se objavi informacija o naledu, uvek ste vi tu, potpredsjednik naleda. Pre neki dan ste sedeli preko puta Ane Brnabić i ona je sama priznala da je naled pokretač mnogih aktivnosti u Srbiji, a vi ste deo naleda. Prema tome to učenje, da tako kažem, naledovo, je i vaše učenje ovde za vašim stolom. Pa vidite, imate neke mistifikacije o naledu, čiji je to nalet, šta radi, šta se tu dešava i tako dalje. Mislim da su to neke priče bez osnova. Ko ne razume on tako bez priču. Osnova. Nalet je nacionalna alijansa za lokalni ekonomski razvoj koji okuplja da kažem, uspešnije privrednike u Srbiji, okuplja nevladini sektor i javni sektor, dakle lokalne samouprave i državnu administraciju. I jedini cilj naleda je bolje poslovno okruženje. Dakle, ukazuje na administrativne prepreke, na birokratske procedure koje mogu da budu bolje da bi privreda bolje poslovala. I vlada Srbije to u poslednje vreme prepoznala i prepustila naledu ulogu da vodi borbu protiv sive ekonomije, da vodi komisiju koja unapređuje poziciju Srbije na svetskoj Doing Business listi, da pomaže Srbiji za uspostavljanje elektronske uprave, novih građevinskih dozvola, elektronskog katastra i tako dalje. Dakle, ima mnogo radnih timova sa kojima vlada Srbije upravlja, pomaže NALED. A ja sam, mi smo kao lokalna samouprava Pirot prepoznali NALED još pre 10 godina i vrlo brzo smo ušli u program sertifikacije opštine sa povoljnom kao opština sa povoljnim poslovnim okruženjem, dobili taj sertifikat, dobili regionalni sertifikat, ja sam brzo ušao i u upravni odbor, već u trećem mandatu sam u upravnom odboru NALED-a i mislim da je... To je dobra škola, ja bih rekao, za vas kao čoveka koji dosta u ekonomiji... Pa ja moram da kažem to čisto zbog javnosti, mi tamo nemamo nikakvu naknadu, prvo to da ljudi znaju. Dakle, treba odvojiti vreme, treba odvojiti energiju, da odeš tamo, da razgovaraš u upravnom odboru o stvarima koji su od zajedničkog interesa za naš grad, za našu zemlju, da često negde putujemo i van Beograda. I ja se prvo zahvaljujem Violeti izvršnoj kancelariji koja ima jednu neviđenu energiju i koja sve nas podstiče da takođe radimo na klimi da je Srbija bolja zemlja.